kotlarnicu u domu zdravlja, to je, ja sam danas u razgovoru sa gospodinom Bancem rekao da je to prvi ugovor koji sam potpisao po dolasku na mesto predsednika opštine. Ako ste pratili moje današnje obraćanje, mi smo u periodu od 8 meseci imali 4 velike krupne investicije koje su završene i kotlarnice, izuzetno mi je drago zbog toga. Nadam se da opština Dimitrovgrad, da naša opština neće stati, već imamo određene spremne projekte, određene projekte za neke javne ustanove, za neke objekte u gradu pripremamo i nadam se da ćemo učestvovati na svim konkursima ministarstva energetike i da ćemo u narednom periodu sledeće ili možda tamo 2017. godine imati neki novi objekat na teritoriji opštine Dimitrovgrad koji nećemo sami finansirati, gde će nam ljudi iz ministarstva, odnosno ministarstva energetike pomoći, jer suština priče je i opredeljenje naše politike, trenutne politike, jeste da ne idemo nigde sa samofinansiranjem, da uvek tražimo podršku centralnih organa vlasti ili odnosno podršku ministarstva, jer to je dokaz da imamo kvalitetne projekte, to je dokaz da je ideja dobra ako neko želi da vam sufinansira nešto. To je moja ideja, iskoristit ću priliku naravno po treći, četvrti ili peti put da čestitam praznik svim našim sugrađanima, to sam već uradio, ne znam da ste me dobro slušali iz radio televizije Carigrad, ali nema veze, iskoristit ću priliku još jednom. Poželit ću svima dobro zdravlje, puno sreće i nadam se da ćemo sledeće godine otvoriti još neki objekat gde će Ministarstvo energetike biti sufinansijer, makar sa 70%, ostalo će da pokrije opštine.